može da izdrži ovaj pritisak. Liga šampiona nema ovako. Toliki prenos. Imamo i 3D. Ajde, daj jedan. Daj Ja ću čak. Đuri se zna dlanom. Da, jedan, ja ću 4. Ti nemoj da daš nijedan auto goli u život ti samo. I razbij se na kraju. Da mi vraćaš one podradi samo. Pa vi tako i dajete gole. Ovo je tako. Ajde duga, ajde duga. Ne znam da li smije duga se. Kume, dobar si ti jebote. Ovo je trenutak utakmice. Gledaj ga, reka. Gledaj. Po gol liniji se poigrala se lopta. Poigrala se, brale. Kura nabog da pogodi sa tim. Gled Marconi jebote. Nema prolaza, brale. To je špic, batica. Za malo kontra za sebe. Sad će brzo kontra. Šesto, uključi reportera sa lica mjesta, žuti. I imamo, pored terena, žuti, imate sagovornika. Đuro, ti ovako slabo da se učestvuješ i... Ne, malo sam im dao. Pokušat ćemo da dođemo do reprezentativca Gezije. Da čujemo. Prve utiske s ovog derbija. Tako je, idemo. Daj jedan, ja ću četiri, ajmo. Daj jedan, ja ću četiri. Nema, sad kad ne ulazi tigar golova. Gledaj, ovo je, bate. Evo, pazite, realno Kumi ovi su bolji od vas, ne znam kako mi voli. Evo zatiše... Često snimaš meč ili... Evo zatiše pred guru, da. Ma gleda neku... Džejna, a? Žena. A u što odbrani tijelo jebo. Si čuo da je ostavila muža, posle 2 godine. Posle 2 godine. Da, brak, intenzivno brak. Gledaj. On je inače režiser. Uvijek to onako. Horore neki režira, a? Ne, isto pornici. Čak pričalo se da ga prevarilo. Ne, zajebaš. I nije verovao. Đusi, dobar te poče, znate na kanite, no? Samo mnogo spod. A dobro. On se vodi onom, tiha voda Bregroni. I prelazi u napad. Cristiano! Idemo! 4-4-2 u 4-4-1, idemo. Ne, to je nemoguće 4-4-1, a? Može, crveni karton. Sad Kivić kad krene s Petrikom na 2 Vrlo važna lopta, vrlo važna lopta. je bote, gledaj. Lopta kođu po golini. Ilijašević ne može da probije prvi rog. Peco, vidiš šta se ovdje dešava? Antologijska lopta. Ujebote. Morat ću da pošaljem po asistenta za drugu traku. Mora, on ne vredi ovo. Samo da znate, nema cenzure posle. Ono ceo video bi. Hteo bi da kaže bi, ali ja sam samo hteo bi. Bravo, jao, prostoče. Ja, stvarno ovaj Dragosavac nema sreće. Đuro, ovaj ti se hvata na ivicu, je. Sve ide po golini. Bravo, Ki. Oni ne znaju, prostoče daju. Kume, više nema pice za tebe, da. A kako daju golove? Znači oni siloma veze nemaju s ovim. Ja, znaš šta je fora? Kivić je udar, znaš. Njegov motor nema odustanja. Nema toga, može se ponese ovaj. Gledajte što oni odbrane, znači oni daju neki klub to, razumeš? Sad je lopta za malo dosta dobro. Poklon. Pokušao je Dragosavac da uradi Kennedy. Iz prve udara, znači iz odbrane daju. Kennedy pao. Iz očaja daju gol. Kivić šta radi, ima taj zglobe čoveče, tajne u zglobu, brate, 1000 i 1000 noći, masturbacija je urodila, za malo. Poigrala se lopta.
Da, može 10 puta da izvati iz kola. Pazi, Pećani, ovdje najviše vidiš ko masturbira, brate. Vidi se uz globu, brate. Ti vidiš to. Ali znaš što mi je zanimljivo, brate, oni biju i levom i desnom, brate. Si vidio? A znaš kako, neko im je rekao kad promene ruku, osjećaj se kao... Kao da nije njegov. Kao da nije njegov, ne. Ej, jebi ga, sad zbog ove masturbacije ne može da ovo da ode na YouTube. Neće da nam priznaju. Pored autorskih ovih. Meni je teško zbog žene, brate.